Zdravo svima, danas pripremam domaću pileću supu sa knedlama i od sastojaka je potrebno pileća leđa, šargarepa, crni luk, beli luk i prazi luk, peršun, suvi mešani začin, biber i kasnije će nam biti potrebna mast, jaje i pšenični griz. Pileće leđa kuvati oko 30 minuta. Nakon toga dodati malo praziluka, jedan crni luk, jedan čen belog luka i jednu šargarepu. Dve kašičice suvog mešanog začina. I biber. Pa sve zajedno kuvati još 30 minuta. Pred sam kraj dodati malo peršuna po želji. Razmutiti jedno jaje. Dodati pola kašičice soli, jednu kašiku masti, i dodavati jednu po jednu, ukupno 4 kašike pšeničnog griza. Mutiti dok smesa ne postane gusta. Lagano stavljati jednu po jednu kašičicu smese u ključalu supu.
knedlice kuvati 10 minuta.